On je čovek kome ja sam... To je nekrofilno targetiranje, mislim... Nema ni... To je... Da vi... Ti, Vučiću, ne smeš nikad više se baviš politikom. Ne postoji rečenica koju on kaže, a da je šuplja. Neko nije smeo do sad, da je neko do sad krio, da neko do sad nije hteo da... Da je nekom bilo za... Mislim, ko su ti koje oni zapravo pitaju o uzroku smrti pokojnog Cvijana? Ko mi se zna od prvog dana, dakle... A čekajte, a šta je iza toga? Pa ti... Dakle, vi u svakom trenutku morate da pazite šta radite, šta je... Kakav, mislim... Kako vi... U, to mi je super, a evo, to je za mene, aj ti beži davno. Znači, tog trenutka kad vidite njih... Vučiću lopove, Vučiću platićeš... Kad počnu da, onako, da šlajfuju na prazno i ne mogu da dišu. To je teško razumljivo. Ne možete, mi ne možemo da budemo, da živimo sa glavom u pesku. Zato što egocentrici... Činjenica je to bilo tako. Znači, mi ovu zemlju treba da lečimo. Da lečimo. Pijana, razularena banda. Kada se napije pa maše, mi ćemo, kad ja dođem, ti ćeš da vidiš... Ti si premijerka ove zemlje. A meni to nije normalna zemlja. Ali čekaj, bre, Čedo. I ja sam uveren da... će svi to videti. Ti si premijerka ove zemlje. A meni to nije normalna zemlja. Ali čekaj, bre, Čedo. Istorija će ovo zapamtiti i istorija neće moći da ćuti. Još jednom pomenem.